Pozdrav ljudi, Partizan dočekuje Soči na svom terenu, imaće 90 minuta, plus ukoliko bude bilo potrebno više, da pobedi Ruse i da se tako nađe u četvrtom kolu, odnosno play-offu za ulazak u grupnu fazu Lige konferencije. Za Partizan ovaj moment je jako bitan. Prošle sezone bez Evrope, jednostavno bilo je jasno da crno-bijeli bez Evrope ne idu zajedno. Veli jasno je da Partizan sve više postaje prava evropska ekipa i jednostavno jako je bitno da se ove sezone domognu grupne faze. Zašto je bitno? Pa iz dva razloga. Prvi je naravno finansijski, jer ipak naši klubovi su podigli finansijski nivo na jedan veći nivo, da tako kažem, i potreban je svaki euro kako bi se to sve održalo, a drugo kako bi se ovi sjajni igrači stavili u izlog kako bi mogli drugi klubovi da ih vide i kako bi skočila njihova vrednost i tako se ponovili slučajevi Pavlovića i ostalih igrača koji su odlazili za lep novac. Ukoliko ste novi, moje ime je Marko, kanal Football Star, ovde pričamo o domaćem futbolu, pa ćemo danas malo popričati o Partizanu i o meču protiv Rusa. Što se tiče Sočija, ekipa koja igra sa tri igrača u zadnjoj liniji, sa dva izuzetno dobra i ofanzivna krilna beka, wingbackovi, kako se popularno zovu, koji su zaista pravili puno problema Partizanu. Ovde će se desiti i prva promena kada je postav Partizana u pitanju. Navodno na desnom beku treba očekivati Lutovca. Pretpostavljam da je ideja Stanovića da sa ofazivnim Lutovcem natera njihovog levog beka, koji je bio zaista odličan u prvoj utakmici, da ga natera da se vrati nazad, da malo više razmišlja o defanzivi nego o ofanzivi, jer u prvom meču ne samo da su bili opazni po toj strani, nego i taj penal došao upravo od tog igrača koji je bio oboren, pa rekli bi van 16-terca, ali sudija je video drugačije, jeli, ne možemo tu ništa. Tako da, ako je suditi po pisanjima, Lutovac je prva izmena koja će doći u postavi Partizana. Što se tiče ostatka odbrane, mislim da nema razloga da se bilo šta promeni. Saničanin i Vuječić će biti u centru, Popović na golu, dok će leo biti Urošević, standardni Urošević, koji se meni zaista sviđaju. Nekako ja bih mu i dao prednost pre Obradovića, koji možda jeste nešto iskusniji, ali mislim da je mnogo pokretljiviji standardni bek Partizana Urošević, tako da to je to što se tiče izmena u odbrani. Druga izmena dolazi na sredini terena, Jojić bi trebalo da zameni Šćekića, pa bi on zajedno sa Zdjelarom i Nakom trebao da čini taj vezni red. Da li je ovo ok? Vidjet ćemo. Svakako da Stanović je procenio da bi on trebao biti taj koji će startovati. Nisam pročitao da Šćekić ima neki problem sa povredom, mislim da je zdrav potpuno, tako da ovo je verovatno taktička izmena. Znam da će dosta vas pričati kako ne, Jojić ne treba da igra, ali jednostavno mi ne znamo neke stvari, mi ne znamo šta je u ideji Aleksandra Stanovića, šta on vidi, gde vidi potencijalno možda problem Rusa, gde bi možda Jojić mogao da iskoristi neke svoje kvalitete. Ono što se meni malo kod Jojića nije dopalo u prvom meču jeste što je dva puta istrčao kontru, a onda ostao bukvalno skamenjan. Jednostavno videlo se da Jojić taj vezni igrač, da se ne snalazi dobro u napadu. S druge strane i Šćekić je sličan takav, ali prosto ovo treba naglasiti. Što se tiče najofanzivnije linije, opet se očekuje da Dača Pantić bude po levom boku, desno Lazar Marković i Ricardo u špicu. Što se tiče Ricarda, zaista rekao bi odavno da u našoj ligi nismo imali tako dobrog napadača, zaista ne samo da postiže golove, bukvalno je ušao u seriju, nego odlično se kreće. Videli smo da i kada ima Partizan malih problema s organizacijom napada, da vrlo lako može da se izvuče gotovo skroz na out liniju, da uhvati loptu, da odigra nešto sa svojim napadačima, dobro se izvlači i na 40 metara, dobar je u kontakt igri, igra glavom, igra nogom i ako pogledamo, ni u jednom od tih segmenata on nije najbolji, ali svakako da je u svakom segmentu dobar, što je možda i više nego dovoljno da bude zaista lider ove ekipe. Videli smo da mu je i kretnja zaista sjajna, prvi gol koji je postigao Partizan je bilo upravo njegovo dobro kretanje. Da, Lazar Marković je iskoristio dobru loptu Zdjelara, otvorio prostor, uputio dobar centar šut, ali zaista jako lepo ispratio to Ricardo i mislim da je to najjači ofanzivni adut Partizana. Sa druge strane, stalno pričamo o tom veznom redu, mislim da će Zdjelar i Jojić odigrati dobar posao, Natko koji, eto, jako je on zadnji vezni, ovde se jako dobro uklopio u Stanovićevu ideju tog nekog prednjeg veznog, gde ipak vraća se, uzima loptu, kreira, dosta ima tih, ja to zovem, rizičnih pasa, odnosno, ajde, key pas, tako da nazovemo, kada pokušava nekim malo rizičnim pasom unapred da izbaci nekog od igrača, da mu otvori prostor, jer to će biti jako bitno.
pričao sam za Markovića, igra dobro sezonu, zaista je i ofanzivan, i dobro mu idu i driblinzi, i šutevi, dobar je i u asistencijama, u pasovima, međutim, ukoliko ne bude imao prostor, ukoliko on dobije loptu, a ispred sebe bude imao 2-3 igrača, od toga nema ništa. Zato je ključno da pre svega vezni red, odnosno Jojić i Zjelar odrade dobar posao, da blokiraju Ruse, da uzmu neku loptu, brzo da otvore do Natha, izvinjam se, kako bi on uspeo da da priliku Markoviću da ima bar jednog igrača ispred sebe i da ima nešto prostora kako bi mogao svoju dribling i svoju brzinu da iskoristi i uradi nešto više. Sa druge strane, Pantić neće biti taj koji će tražiti prostor da ga otvori i da uradi nešto više kroz dribling i trk. On je neko ko će više ulaziti u sredinu, ko će igrati sa loptom u nogama, ko će biti više kreativan nego prodoran i na taj način pokušati u najmanju ruku da optereti Ruse. Jer bitno je da se sa svih strana napadnu. Jer ukoliko bude se samo s jedne strane napadalo, ukoliko bude igra jednolična, Rusi će to jako lako zatvoriti. Ono što je bilo i tekako vidljivo u ekipi Sočija jeste da je to zaista organizovana ekipa sa dosta trčanja, dobrim veznim redom, koja neće tako lako prepustiti Partizanu inicijativu. Da, Partizan je, kao što je Stanović rekao, odlučio da ipak napravi jedan iskorak napred, da napadne u ovoj utakmici, ali svakako da će to Rusi oberučke dočekati i tražiti svoju priliku na kontrama. Zato je jako bitno da se dobro napadnu, da se odmah stavi do znanja da ne mogu tako lako da se otvaraju i da moraju da razmišljaju više o svom golu nego o golu Partizana. Nema Jovića, i dalje je povređen, Holender će čekati svoju priliku da zaigra, eto, eventualno na tom levom boku, i ono što je jako bitno za Partizan, što sam govorio i na početku sezone, jeste da se Suma polako vraća. Suma neće biti u startnih 11, verovatno, vidjet ćemo, možda Stanović iznenadi, ali će čekati svoju priliku na klupi. On je jedan poseban igrač, kada pogledamo, Stanović u ovoj startnoj postavi nema poziciju za njega, jednostavno taj, da kažemo, polušpic, neko ko igra jako eksplozivno i ko je jako opasan u napred, ko bi eventualno sa Ricardo mogao dobro da se složi, ali jednostavno cela taktika Partizana jeste da se drži ta sredina terena i zato se Natho više uklapa Stanoviću. Međutim, ukoliko bude bilo 0-0 ili, ne daj Bože, krene nešto po zlu, on je taj igrač koji može da napravi razliku. Ukoliko on dobije loptu na tih nekih 30-40 metara, dribling, dobar pas, dupli pas sa Ricardom ili Markovićem, bilo kim, može nešto više da donese. Da li će on dobiti priliku? Pa, vrlo verovatno. Nadam se da neće morati da dobije priliku, odnosno da će Partizanu taktika da se isplati i da će već u prvom poluvremenu, možda početkom drugog, već pojesti. Možda i onda ta neka prilika za njega da eventualno kroz neku kontru odradi nešto više, ali dobro, to ćemo vidjeti kako bude utakmica tekla. Ne očekujem ovde kišu golova, jednostavno i Rusi su dosta tvrda ekipa, Partizan igra stabilno, Partizan igra bez nekih ispada i jednostavno ne treba ovde očekivati neku goleadu, ali svakako da verujem da naš tim ima šanse da prođe dalje. Što se tiče realnih šansi, Partizan za mene nikad stabilniji, odavno se ne sećam da je Partizan bio apsolutno fokusiran na fudbal, nema više priča o suđenju, nema više priča o nekim radnjama van terena, kojih vrlo verovatno i dalje ima, ali je Stanojević odlučio da se 100% sa svojim igračima i stručnim štabom okrene ka fudbalu. To donosi rezultata, Partizan igra dobro, apsolutno verujem da ovde prolaz može doći lagano, uslovno rečeno, ali jednostavno ekipa po meri koja može da se izbaci. Dalje ćemo videti, Partizanu je definitivno mesto u Ligi konferencije u grupnoj fazi, tako da se nadam da će to dokazati i na terenu. Ljudi, vidimo se nakon utakmice gde ćemo, nadam se, analizirati prolaz Partizana. Ljudi, vidimo se, pozdrav!